Pa nijak. Ovo je prevršilo danas svaku mjeru. Ha. Svaku mjeru. Ovo se više ne može ponavljati. Ne, kaj se smiješa. On ima nekih odreda koji ješ i da ti moraš trpiti te budale koji ješ i to je tako. Ili je sad dok sebi dođe od Zagreba, ono... Možda je zaključeno. Možda sad zaključava jer radi psa. Jer se dolje dvojka. A to... Ne znam. Ne znam što se sve događa. Danas je nemoguće danas. A autobus je bio dobro skoro do Crikvenice i onda je podigao. Baš isto kod dolazi doma. Ne znam, ne kažem ne. Ma ne znam što. Eto, uvijek idemo še. Ja sam mislila da će u Crikvenici biti bolje. Možda će biti najzik se sad ažurirano. Bubnio je zato što hoće. Bubnio je i sve, danas je dva put nezgodno pao, da. Pao, ali ja se bojim da je to ostavio, jer to nije prvi puta, tako da te udarci glavom ostavljaju posljedice. I da će se to sve vrsno očitovati tako da će na kraju biti, neću reći najgore, ali da će na kraju biti teške posljedice po razbih. Ma neće, nego, znaš, kod njega ti ona... Ako već sad on nije, nema sindrom tresene djeca. Ma nema, pa nema, droga. Znaš kako bi to izgledalo? To moraš dijete 24 sata u 250 km na sat. Kaj je to? Ne, dosta ti je da ga jedan put jako prodrmaš i... Ma i... I to ti je gotovo. Ma to... Pa nismo ga mi drmali. Nismo ga mi drmali, ali on pada. A pada, pada. On pada zato što hoće biti svugdje prvi. To ti je kod bebača. Pa to ti je svugdje tako. Kaj sad, ne, čovječe, ti koja te je Baltazar stvorio? Ne, dođe mi da se smije. To su bebači. Znaš što se kaže da su roditelji sa djecom, pa smo mi najvažniji sada. Zašto? Ovo se bolje. Ovo me vlakne u sebi. Pa ko će? Ovo sreće sa šlusom gledima. Znaš. Gađi u kameru, ljubav, da ti ljudi vide. Neće misliti da smo ja i Ivan sami na moru. Kako da ovo je? Kako je svaki, kako je ovo? Kako je bila bilaća? 19.6. Hvala. Ne znam šta, ali... Ne, ništa. Čekaj, idu biciklisti, ja imam. Eto, ako se najlakše vozi sa akumulatorom. Ajde, daj ga vuci, majke ti. Danas sam prvi put, dok sam se vraćala s ovim čudom napuhanim, vidjela vlakić. Znaš što sam si joj razmišljao? Trebalo bi vlakić. Trebalo bi da priupitati, dobro, prošle ga nismo vidjeli. A ja mislim da smo ovaj vidjeli. Da li on ide za Vinatarske? Ne znam više kakav vlakić, koliko. Ha, nema,
puno ima nekih 12 km. Prekvenica ima. Možda 18 od čeka. Jezio, stavio od svim kabina. Ma nije, ništa. Nego on malo, znaš, filozofira. Čeka njega nova sredina. E sada. Trebali smo nam tamo stanović. Jedna, dva, tri, četiri, pet, šest. Moja mraku, dobar trening. Jebote. Tole je pa res trening dogori. Zjujo, zjujo. A vam kje pomagam? A, razmišljamo, sad ćemo dole. Ne tukaj, ne tukaj. Petar, a vam pomagam, dvigam se. Ne treba, to možemo sami. A možete? Dobro, ja ću se sami. A inače, na dole je tu baš... Ja se izujem pa idem rikvrc. Da, lakše. Ja sam išao prošle godine s većim kolicima i ja sam to išao onako kod zajebance. A sad s ovima... Sad ne ide. Sad se s ovima ne usudim da je katastrofa. Pa evo, ja sam sad počela i zaboravila sam se izud i nazad fino. Oj, oj. Rekao, ajde, izuj se fino pa gore. Još gore nekako ide. Da, lakše je, dole je... Katastrofa. Mene baš boli ruka od toga što toliko držim. Mi imamo dva brijega. Oh. Njega sam uspio pre zomba čak. Aha. Išao sam sa cipelama pa mi je supruga pomagala, kolica su baš jurila. Aha. I ništa. Rekao tu... A prošle godine smo bili, on ima 2 mjeseca. Ajoj. 2 mjeseca. Ja sam bio sa onim sistemom 3-1 i auto sjedali. Ja, pa isto tu imam ja. Ja tu idem ono koji zajebanci. Sad se ne usudim. Ne, bolje da ne. Ja sam trebala, evo, 7 dana, 8 dan sam tek počela, ono, gore, dole. Ono, da verujem sama sebi, a prije nisam ni ja. Čekala sam ovdje po 20 minuta mog da je došao, da mi je pomogao. Da. A šta ćeš? A tako je, da. Uživajte. I vi isto. Ćao. Ćao. Ja se nosim. Da. Vidiš? Mama nosi kolica, bok te. Eto, vidiš, sina. Skupa s tobom. Da. I tata će nositi, sad će ona reći. Ajde, tata, i tebe da nosim, ajde. Ma šta je to za mene, niš. Pazi. To što kažu Bosanci, to je pičkin dim. Daj. No daj, šta? Šuti. To što kažu još sada, da je ovo nekako ravno i da ja imam strategiju, nego ovo, pa kanalizacija, pa šah, pa. Ja uopće ne znam kako da idu. Ljudi, idemo se slikati uz more, vidjet ćete. Ne znam, ali ovo tako nešto zatrubi to... A ljube moje, a ljube. To mora biti ili po njegovom ili nikako. A ljube moje, a šta bi ti? A to je dijete, htjela si dijete, evo, dragi Bog ti je dao... Trzoglav sam malo. Dao ti je, kako oni to kažu, popovski. Joj, ne mogu se sad sjetiti. A da si anđela malog. Ne, dao ti je on... Vidiš, a stalno sam tu rečenicu ponavlja i čeka. Kako oni to kažu? Nešto sa duhom, nešto tako. Kako vam to ješće? Pa se niš mogat mi zatrokira. Eto ljudi, idemo. Nekako drugačije uspavljivat ćemo ga, upalit ćemo televiziju i nekako televizije zaspi. Kad zaspite televiziju, onda ugasamo televiziju i gotovo. Tako. Kad ne možemo drugačije, hajde.
koje kad ležem doma ima da crne kobasičke. Kobasa i jajca. Dragi ljudi, ova žena tu pored mene, samo misli na jaja. Pa znaš da se ovoga razbilo jedno, pa moramo to speći. Pa dobro, daću ti ja jedno svoje i dobro. Najšću. Da. A si toliko daj tim jajcima, daću ti ja jedno svoje. Daj, i dobro. I zaposlat ću se o policiji. Daj. Jer će biti čovjek sa pola jaja. Daj šuti. Pa šta? Na. Da. Jel tak si mi? Onda u kući jedini ti ostaneš sa cijelim jajima. Daj šuti. Da. Da. Sutra je kupanje, ljudi, nemojte mi markirat, sutra se kupamo. Ništa da, došla si na more, pa došla si se na more kupat. A ne da ja šećem po moru. To sam mogu i u Zagrebu. Ljudi, ja vas hoću vidjeti sutra. Opa, opa, opa. Plavuša me skoro zgaziš. Oho, sutra vas hoću vidjeti u bikini za nama. Da. Da. Badić, hoću da gledam badić. Eto, reci malce. Ništa malac, ti si taj malac. Skidaš ga u bade, mantilo i idemo. Da. E, ovo je narod. To je izlazak, večernji izlazak. E, majke mi, tak će biti u Zagrebu. Večernji izlazak. Je, je. Sine, kaj je bilo? Sine? Ha? Ne. Ba. Ne. Kaj mi se dešava s gimbalom? Ne, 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 ne mogu. To ću ga baš, ja ću baš sve se da napuniti i vidjet ću tako. Ne vidiš nekako turbo software. Ja sam ću vam puniti. Da vidim. Ma daj. Volt. Oh my. Yeah, yeah. Hey, hey.
danas, sutra se ljudi kupa. Da. Yes, yes. Budu ovakve valče neko danas? Ma neće, neki ovako mirno mora i da vidiš kada će biti. Ovo mi je bila da popodne od C9. Sada sam se pokazivala što mi kao izbilo nešto, sad povukla se. Oprala ispod vode i povukla. Pa ne mora da znaš kaj je dehidracija. Znaš, možda ti je koda dehidrirala. Znaš, to ti sve. Po meni ti se znamo nekad pojavljivat. Jedan neobični jogurt. Pa dobijem nekakvi osipa. Koji vrat? Pa jogurt jedan stavno. Pa šta mi je? A to ti je ono kad dođeš doma i drmneš iz frižidera bilo šta, samo neki hladno mak i piva i pivica. Šta ima već? Ja jesi je moj. Bok, bok. Kaj se ligi začudio kad si mi dala podsjetnicu? Zahvaljujem. Je. A to im je dobro, tu lijepo piju. Ups, aha, možemo ono. Tu lijepo piju i onda se skida u badić i idu piša tome. I to im je najbolje rješenje, vidiš bolje. Ne pitaju, joj, oprosti, ima TC. Ima. Evo ga. I onda dođu nekakvi Zagrepčani i lijepo se kupaju onako. U miru se pive. Nekakve tri budale, četiri, pet. Malo je moj. Pogotovo ovo jednodnevni izlet. Joj, a kam ćeš mi sad pak ti? Počne. Pa šta, bumo navijali? No, onda nekaj moramo kupiti. A bubu rezalo može donijela koju pivu, šta? Viš da ga zanudi pivu. Znači da piva je gore. Rasklađena. Čeka. Čeka. Jo, ja sam na moru. To je bila samo retorička, ono je kao šala, mama. Da, retoričko pitanje, ono koja, čuj ljubavi, ja imam milijun eura na računu, čuj ja, kaj da ja napravim s njima? Da. I šta sad? Šta ćemo sad ljubav? To bilo lijepo da imaš, ali to... I to je ljubavi retoričko pitanje, oprosti. Maš. Pa dobro, ali mi imamo malo klinica, pa nešto. Pa tu nema veze, nek Breza čuva klinica, pa je se ponudila, je. Prema tome, a mi idemo u muški pit. Hmm.
A mi muški idemo pisama, ti nisi muška, ti si žena. Ja mislim da je breza jako stroga žena. Ja mislim da je breza jako stroga žena, zato mi nemamo što. Ona je prema nama gostima, ona hi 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 ha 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 i la la la. Ali kažem ti. Znači. Pardon. Tak, don. Ja myślę, że nie wiem, tata przed nią mało szuć. To sve breza rješava. Oni nije znam pomoći. Da, izgleda ono što je rekao da sam došao. Malo. A to što je ono? Što imaš čisti toliko dugo. Kako se da daje neko to tako rekao. Šta? Ko? Gdje? Ko? Pa ono breza, kad smo došli, ovoga, da joj neko pita zašto tako dugo moraju check-in čekati čekavu. Ljudi su bezobrazni. Da, ima... Ne, da. Ljudi su jako bezobrazni. To ti je koji u hotelu. Tebi neko može ustupiti u hotelu ranije, a neko ti može po zakonu sekretirati. Ne, naš je do dva. I ti možeš vani se pržiti, ne znam šta, čeka do dva. Ja znam kad sam bio u Gomelu. Frajerica je puštala u 2 sata, a to kad smo se ja i dotična vozili cijelu noć do Splita i došli ujutro u 8, ona se je nama zainatila i držala nas je u Splitu do 2 sata i rekla nam je kad možemo iz Splita krenuti dalje. A ja i dotična smo u sebi ubijali Boga Isusa, onako, metaforički rečeno. Znači, mi smo po Splitu snimali gluposti. Ono, glupost. Ja, kad budeš htjela te videe pogledat, ti ćeš reći, Bože Isuse, šta ste vi radili? Ono, mi smo snimali gluposti, da bi mi popunili 2 sata ništa. Žena se zainatila, nije rekla, ja ću ovo i ono. Znači. Rekla je kad možemo pozvat taksi i mi smo tad došli. Tako da ljudi su malo bezobrazni prema brezi i to daleko od toga. Ona je meni mogla danas reći, ne, check-in je u 2 sata. Mogla je to reći. Ja sam, a to kad sam ja došao, brati se meni rekao da pokupi on naše stvari, a da ćemo mi ostati dva u gradu. Jer ja kad sam uz more, ja uvijek mogu neku sebi uz animaciju našu gradu. Odemo se slikati uz more, odemo na kavu, odemo se nekaj kupi za apartman, uvijek si ti možeš. Onda bi mi recimo onu trasu danas izbjegli, koju smo imali ono, došli smo u apartman, pa ne znam kaj ćemo raditi, pa smo mi zapizdili za grad, pa smo kupili lustić, pa smo kupili ono, kužiš. Ta trasa bi ti bila izbijena. Tako da ono. Uopće kako je rekao, sedite u auto i ideš gore. Oto sam ja pitala, pa šta je već gotovo, apartman. Ono, bilo mi je, ja znam da obično... Pa to ti govorim. Zato ti... Bilo mi je malo neobično.
Nisam pitala zato što sam bila bezobrazna, nego ne, zato što pa mi je bilo ono... Ne, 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 ne. O, neobično, znam da obično, da smo prošle godine čekali. Ne znam, sjedili smo isto tamo. Predstavljamo da smo mi sami bili. Da, sjedili smo tamo. Nismo nikad ostali u gradu. Ali ja sam rekao da ono, meni je bitno da ja svešim stvari nekud, a ja znam doći do gore pješice, pa ne treba mene čovjek svaki put voziti, ono, znam gdje se nalazi. Dobro, da, prvi put ono da dođeš... Dobro, to uredi. Da snalažem. A to ono, ajde, kad već vozi stvari pa povedi nas, to je sasvim nešto druga, druga tematika razgovora. Isto koja neka je morala kod nas popravljati, ne, ona je ulazi u svoje, mislim samo ih najme, jer ona me, ona ti meni danas dođe i pita da li ja smijem upaviti, smije upaviti, pa da moraš pa nešto praviti, pa napravi Bog, ono, to je tvoje, nije moje. Meni ti će, evo ja ću ti ostaviti i ključ, pa napravi što hoćeš, ja znam da su mi, stvari sigurne, da mi je apartman pod visokim nadzorom, da je kuća pod, pod video navigacijom. I to sve je gotovo. I ono što bi posaći vani? Veliki su plaće, ali opet vrati milijuna. Oj, imam te, kaj? Evo idemo, sa, idemo se sad slikati iz mora, ajde. Evo tata daje snagu, evo ga, jurimo. Mati ga ti njega zagubimo. Crto i to, to će, ne znam šta je za crto danas. Nikim misliš, e ako nije sad javno već. Sad ti daj ruku. A da, zapravo smo mislili smo samo kratko pošetati. A ništa, kupit ćemo mu smoki pa će popit smoki. Ne može ni stalno, evo vlakuće. A ne može ni stalno. Ne znam gdje, čekaj, turistička gora moja da vrče. Da, dobro, danas nije ni radila. Nedelja je danas. Radila. Ovo, ne može stalno ni na mlijeku biti, pa da mu je već danas dosta i mlijeku. Ma joj, to bi mi kupovao. Ja mu bih sada slušao. On nema ni zvuka, ni nema. Ma ja mislim da i te bolnice rade od vas prođe budala. Ja mislim da mu se sve uz mlijeku nešto lagano može da... Neke vitaminčiće, neke, mislim, ne znam. Ja ne kažem da on mora jest kupus i ne znam šta sa prvim mjesecima, ali recimo, može uvijek nešto jušnje. Dobro, ne može juhu odmah. Da, ali sa prvim mjesecima, zbog ovih... zbog sjeva, koja još nisu dosta razvijena. Čekaj, da. Kaj, smetamo u kartu, a? Tak da... A što imaš, da pušiš kočila u bar? Da, baš. Da. Kažu, tako da ovo. Da što? Thank you.
vjetre. Ja se ispričam, vjetar ne je. Ajde na prošeću Mariju. Pazi ovo, malo sad. On je ko ovaj, mate Mišo kolo. Kad se mačijaju. Pa da, kotač ne radi prije. Ti koliko ti to ti je šećerne ulje? Dobro, dobro, dobro. Gdje mi tam da? Ježnjak imaju... Mislim da imaju jednu rutinu. Tamo da imaju... Kartica. Ja, kartice. To ćemo je cijelom tom. Pepi tu. A Pepi, ja. Idemo u Pepi, ja. E. Ne idemo, još je malo premalo za Pepi, ja. Jasno. Mislim da bi se malo zaplašio. Da, kad bi digao bi. Bi se oplašio kad bi... Pepi ovdje. A možda, e, to je pitanje, da. Znaš kak se ona kaže, gdje je gazda? Ne znam, da što, treba. Je, osam je od prošle godine duže. Onda ga dobiješ. Nema pepija, nikog. Osim što mi je raščupo vjetar od ovdje. Ha! If you wanna be happy, die with Pepi. Ako želiš biti sretan, vozi se sa Pepijem. Odnosno, oni sa Pepijem. Oće bit će se, mi zaronit ću. Bum, zaronim, zahvima. Vidiš ti, Jani, tu se prošle godine papao. Kod mora. Da. Kod mora samo ako base doma je. Kopasičke. Možemo, ne znam da radi još jedino, ne možemo otičak sa ono što si rekao, kej, pjetiću me, smoki. Kupi to jedino, možeš u ovom, tisak ti ne radi. A ako je i konzerko, kako radi, mislim. Ako još... Pa, ako radi što dobro, ako ne, prosit ćemo doma. Jedno, prvi dan je. Bila. Tako je. Moši. Sutra će vas se bolje spremiti za šetnje. Zašto? Uzeti malo Easy Baby, ako će se šetati, da duže, vidite Bože, da bude duže vani. Sad smo onak izletali zbog plakanja. Samo da ga malo prošećemo, eventualno možemo... Mislim, baš nešto prijučiti. Slikanje mi se staviti. Pa znači, neću mi se slikati. Dobro. Thank you.
Opazi ovaj čuperak. Čekajte malo. Ljudi, vidimo se nakon 30 sekundi. Prve godine kad smo imali ono vožnju od konzorcija, da nismo mogli sploviti. Zapravo jesmo, ali smo morali... Gazda onda jutro bio. Gazda onda jutro bio. Gazda je bio jutro, valjda. Samo ovako burak kuće, ne isplati s nikom. Iš brodom, to je ubojstvo. Ja sam prije puno godina, dok sam prvi put na Hvar išla. To se to, to je ono neke poslije rata odmah bilo, mislim. Išla se nekakvim obilaznim putem i to je tako puhalo, isto baš. Sad ne znam da je... Da, baš, da se vraćamo doma odmah. Ne mora biti. Da ću vam popat. Isto ovoga bilo je, a mi smo se, mislim, u noći došli i onda smo, ne znam, valjda prisjedili na drugi bus i onda... Tako mi ćemo pogledati prijatelje na hladu. Da. A, tu se baš... Kako ti malo zatvoreni. Da. Tamo smo baš na otvorenom kako ulazi, kako ulaze brodovi sa ovoga. Je. Ali ga puše tamo baš ispuše. Baš ispuše, da. Onda ne znam, to se da čekaj svoj duža. Pa dobro, sad je imao društvo, pa bez izrezala. Malo. Tako su ljudi. Treba ga civilizirati, treba mu naći nekakvo društvo koje je pristojno, koji je ova ženskica, vidiš, ona je peća, a dolazi u Hrvatsku. Hrvatski. Pa godinama, možda roditelji živjeli radili u Beču i sada ovoga... A čuj, može, ali vidiš da sad i vani se poslove zatvaraju, eto čuješ šta? Da, čujem. Na kraju će se najbolje isplatiti da se ima YouTube kanal. Da. Ima šta je... Mi ne znaju. Šuša, dobavljena. Je da je teško u startu,
je topi, znam, to smo mi kusili, ali gledaj. Znači, ja sam... Štipi meni kolino. Štip, štip. Sutra će štip. Tako smo gledali utakmicu. Ne znam. Mislim da je nešto, kad su tamo s veliki ekran stavili, tamo gdje smo prolazili, da smo išli prema građa. Čekaj, vi sad mi moramo. Tu, jel da? Pa tu, kad smo išli, pa prošlo onaj dio. To šetnice kažemo ovdje. Ljubice. Ljubo me boli nešto. Sad počela boliti. Šta je ljubo? Da. Opet bi se nosili, ja? Dobro. Niti baš i on je preporučio jako puše vjetar. Da, a jako puše. Si bar... Koliko toliko si sigurno. Zaštićen. Da. Da te ne bi prepuhalo, a bili smo tamo praktički skoro na otvorenom. Ivane, nećeš se sutra moć kupati. Ja sam te doveo na more da se kupaš. Da. Je, da. Pa Ivane. Čuj. A gledanje on već. Nije stvar. Ali pusti izvadit ću ga da baš ne pravi sad umutno cijelu. Ajde. Jesam mu zube namazala. Znači zube nije problem sa zubima. Stipo. Jesi se uznojio? Jesi se uznojio ili si se popiškio? Isuse Bože, daj. Kada? Kaj? Kak ti jode? Ti si se popiški. Jesi se polio to sa vodom. To nije si se popiški. Je. Je to slinio samo pa. Pa je pa sam slinio to hlačam. Ma, takva glad. Ma, koja glad. Ja se hoću nositi. Ma, da. Tako je, sigurno. Koja glad, kaj? Ma, koja? Ja se nosim. Koja duda? Koji? Koja kolica? Ma, koji tata? Koja vožnja? Učka što, nošenje je zakon. Da. A valjda se odvikavao od ude i sad valjda hoću da hodam. Da se nosim, da hodam nego da se nosim. Je. Pa da zavsku tako. Je. I nje. Obdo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 bd
Ova se ne... A ne bi ti sjao negdje? Čuješ? Ima ženske za nas. To se mi prčilo. Kako da čeka Afrika gara. Ovaj... Da? Ne bi ti kad Ivane sjao na kavicu, nisam dobro ni na kavicu, baš. Ili ja kavicu još popravo nisam... Daj, molim! Šta bi? Ovoga... Ma zezam ga. Ma on bi kavicu, da, i lulicu. Ma ne kavicu, ne kao kavicu, nego zezam ga da sjedi, da hoću da sjedi negdje. E, ne torbu, nešto. Ne, ma moram ja to vidjeti što ima u toj torbi, ljudi. Da, da.
Ne, unutra su, evo ti, vozi tata u kolici na torbi, a ti si meni izgleda potišao. Oho. A nisi, samo ti to. Ko to? Ti pokri. Možemo si mi kupiti ono gotovi pomfri. Dola, gdje sam? Najbolje mi danas odaći iz eko taksija. Kaže, imate 5% popusta. Ali oni su danas isto, ja ne znam šta bi čovjek to rekao. Meni to nikak nije jasno. Godina mu... Sad se zatvorila, prestala put, a dole danas hoće odnesti. Da. Koliko puše. Da, da. Je, je. To je tak, kak je. Ne? Ček, ljube, da napravim jednu dobru fotku, gle. Baš mi ide ova palma iza. Ivane? Ivane, tata te zove. Ivane? Čekaj da sad malo to podesim. Vaš je dobra fotka bila. Moramo. Evo, sad ti bio šetnji, Ivane. Da. A sutra snimamo dalje. Da. A bit će vide, bit će. Bit će danas snimanje večere. Lijepo kada iscentriram na kuhinju. Na sve. Imam visoki frižider. O, bit će, bit će. Mogli bi mi kod Bravci napraviti neku igračinu. Nikad ja vidim samo veliko. Go, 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 go. Ona punčka. Da, da. Baka kupila ledni čaj za ruka i na kraju ga mi popila. Ha. Ha, Bože mi. A možemo opet kupiti. Ne znam. Za, za. Ej, sad ćemo mi domov. Malo zločko. A, pa je. Koji danas viće stavlja. Aha. Viće što je danas. Dobro. Evo, ljube, evo. Kaj je bilo? Kažem, predano sam neko da kupirio jedan. A pa, predano se, da. A, Bože moj. Sad ćemo mi domov. Da, da.
Je, je, oho. Vi ste vas dvoje. To ćemo mi da je do mnog videa. Opet ja ću te lijepo poslagat. Počet sa montažom kad dođem u Zagreb i... I bit će para. Da, da. Ivane, jesi ti šta sjećaš od prošle godine? Jeli? A? Jeli ribica? Ne znam da li bi igrao ni naš. Da, nekako utakmica kad naši igraju kod ovoga, nekako kad je utakmica kar. Da, sutra je naš. A je, da je prezentacija sve. Jedno ostane. Dobro, poći ću. Opala. Njemačka i... ko? Čekaj. Kao nogometnom državom, odnosno u nogometnom smislu, on je u svojoj karijeri bio član Stuttgarta i Kaiserslauterna. Mi smo malo sutra. 48 godina, Daniele Orsato, Alessandro Gialatini i Ciro Carbone su pomoćnici sa zastavicama. To je još jedna dobra lopta, je ova modna pokrivena. Na prvo mjesto, Stavec. Sutra bude tekma. Da. Sutra budemo pivce da živce da mi da. Da, kada malac dozvoli. Sutra ćemo mi najmiti babysittericu. Ha, ha, ha. Oh, my. Opa. Odnesi li vjetar. Ovo je baš bilo da. Ja. Baš je bilo na letinu. Da. Baš je bilo na letinu. Na letinu. Eto ljudi, vraćamo se lagano doma. Vi ste zajedno s nama, gledajte kod mi idemo. I vidjet ćete pravljenje večera. Imamo lijepu, bogatu kuhinju. Nikad ćete vidjeti. Naravno. Tako, vidjet ćete i mi. Malo s nama danas. Kobasička jede. Da. Biće nama super. Snimat ćemo se više nek što misliš. Sorry, moram te gurnuti jer mi je auto ide. Ali ono.
tako da će ići dva puta na dan, ide i tri puta na dan, ide i to kažu, bit će vidjeti. Nema više razloga da živim, ja neću noća. Palim auto koji se vidio palim. Samo ti daj. On me mi odprdava. O, ATM, gdje si? Pozdrav. Da, da. Tako ti kažeš. Ja, sutra će biti. Rodnica. Da. Mogu mi što će super odbiti. Da ćemo se naliti u majicu. Ne, ne. Bumo. Malo. I sad gledamo malo to. I bumo imali lijepo. Bude, bude. To lijepo snimimo, kako gledamo utakmicu, eto je, evo. Čuj, jel bi ti meni mogla njega staviti u kolicu tamo iz onog drugog brijega, prvog brijega, tamo kad budemo na glavnoj cesti. Tako i šta će? Nemo mi ovo preći. Eto ljudi, sad ćete vidjeti. U boljem svjetlu. Sa oštrom kamerom. Kak to izgleda. Znaš šta? Hej. Malo sam se razmišljao o ovoj ženskici. Ja bi baš volio da se snimu kontakt. Si, ja isto. Onako. Baš bi bilo dobro. Malo proširivamo ovaj vidike. Da. Thank you.
Da. Kaj je? Je li sreća? Kaj je bilo? Reci, kaj te muči njoj? Ovo se to izavljaj. Da, kada ti kažem, ja ću kolica zavisit. To mi je ono. Pa ćeš mi ga odmah gore na zavlju. Staviti ga, eto. Imat ćeš odmora. Evo ljudi, gledate uživo. Zajedno sa eko obitelji prolazite kroz najbolju dionicu. Kao ako se sjećate, rekao sam sve za mog Ivana. Nema odnosno. Ko nađe neko taksi kredaš. Nema predaje. Ne, mislim da nećeš. Misliš? A probat ću. Ima da ti puše veliki vjetar. Ja ću Ivana staviti u plac. Ne. Ja onda neću moći nikako. Ja ću probat. Evo ga. Evo ga. E da izbjegnemo. Ovo je veliki brijeg. Lakše će nam biti da se okrenemo. Idemo kak je danas išao ovaj s autom. Da, ali znaš koliko onda imaš pičačinu. Mislim, nemam ja protiv niša, ali... Ako hoćeš... Ali ne ideš po brijegu. Ideš bar koliko je toliko poravno. Ajde Ivane, idemo sad... Čekaj, dok, kud je on išao? Evo, sad ću ti pokazat. Tu još malo gore više i onda na zavoj. Evo, sad smo se malo nosili. Sad moramo Ivane, ajde. Nemoj sad. Pa sad moramo vratit, jel da? Malo gore, da. Ne trebamo se... Aha, ja sam mislio s ono. No dobro, da. Evo ga Ivane. Sad ćemo te opet staviti u kolica. Zatvoriti, ali idemo u promet. Moraš biti siguran. Dok... Evo ljudi, ja vam se prebacim na sebe kameru. Evo ga ljudiki. Opet se mi viđamo. Ja sam vam baš malo ću vam taj put često prokazivat. Zato da malo vidite... Nije tu dosta zemlje pa... Dobro, dobro, čekaj. Sve kadrić. Pa složim da... Sve prođu ovdje, ima spuštaju, nemam pojma. Dobro je, a dobro, oho. Hvala. Oho. Ajmo. Malo ću vam češće prikazivati taj put. Jedan razlog je taj što hoću nekim ljudima ne stati na žulj, nego malo im pokazat da sam ipak u nekim stvarima moćnik i da nama ne treba negativa i to sve i da sa crikvenicom ćemo zatvoriti konvoj negativnosti. Znači, to će sad i moja draga osoba čuti što znači. Kogod bude bio negativan, nebitno od obitelji bilo tko, osim naravno isključujem svoju obitelj i svoju mamu i sve druge, ali pošto sa suprugine strane ima dosta negativnih ljudi, na njih će se to odnositi. Malo sam danas u busu dok je sin spavao pored mene razmišljao. I sad povlačim kardinalne poteze, znači neću više šutit, neću više ništa.
Znači, naša draga policija je uvijek s nama i Centar za socijalni rad. I svaki na moj potez će biti obaviješten preko svih institucija. Tako da, koliko se god neko bude odupirao, ja ću to prijavljivati. Ok. Eto, samo toliko. Tako da, sad o tome nećemo više pričati. Ne, samo sam htio reći. Ne, tema je bila ta Brijeg. Znaš, nije vidio se zove Brijeg. Govor ljubavi prema nekom. Znaš, zato sam to spomenuo. Tako da, eto. A sada nastavljamo u veselom tonu i našoj veseloj večeri, gdje ćemo, vi ćete vidjeti naše kadrove kuvanja i večeri igranje s Ivanom. Ja ću naći po cesti jer... Riba, uvijek ideš u smjeru kako automobil ide, ja ne idem ovako, jer auto ide na meni. Ja moram ići u ovom smjeru. Znaš li? Ali kud ideš, opet ja moram prijeći. Moram prijeći, ali neću stalno ići cik-cak. Eto. Hvala sine. Hvala. Ja znam kaj priča. Mama, nemoj mi tato ljutit. Ja ga štitim, ja ga volim. I tu idemo lijevo, jel da? Da. Eto, ljudi moji. Tako da... Vidjeli smo onaj veliki drugi prijek. A dobro, jesu. A je, da. Stancija, ali Brijeg je jako, baš jako velik. Je. Tako da ćete koji put vidjeti ovu ruku, ako bude ovako vjetar kuhao sutra, onda ćete čak vidjeti za plažu ovu. Je. Bar ja jednim dijelom. Jer je... Tako sigurno stiže. Evo Ivane, stižemo do Meka. Ajde, uvijek ga. Dosta je bilo. Dosta je bilo vikanja. Dobre, Gordana, molim te. Pa ne može stalno vikati. Pa ne može stalno vikati. Od jutra viče. A nešto je. Nešto ga muči, Gordana. Nešto ga muči. Nijedno djete ne plaće, bez nešto ga muči. Neće ga se boji. On ide, baš ide. A dobro je, ribica. Što se ne toga boji svoj sjeni? A boji se, čekaj da ne bi promašili većem. Eto, ljudi, vidimo se u pravilnju večera. Da, to je to.